Pa pomaže Bog, Bog se javi. Današnji praznik, Bogojavljenje. Prvo smo se okupili u hramu da se Bogu pomolimo, da imamo svetu liturgiju, da se pričešćemo. Nakon toga smo imali veliko vodoosvećenje u našem hramu i posle toga po već sada tradiciji jubilarni 10. put dolazimo na plažu ovde na Hallandale Beach da bismo plivali za časni krst. Sada je Stefan Cvjetkovski osvojio krst koji živi baš ovde u susednoj zgradi, tako da se mi šalimo da je on možda vežbao to nekoliko dana da bi mogao prvi da stigne. U svakom slučaju neka mu je srećno, neka mu je blagosloveno i on će biti taj koji će brinuti o tom krstu narednih godina dana, pa ako Bog da sledeće godine u ovo doba opet ćemo da se okupimo ovde, da se prvo molimo, a onda naravno i ono što je praksa našem narodu da plivamo za časni krst. Neka vam je srećan i blagosloven ovaj praznik i Bog se javi.